Šta je ono što će publika videti u februaru? Promocija mog modnog brenda za pse, koji sam, baš sam u start-upu, počinjem to. A, vrhovni cilj je da približim ljudima brigu o životinjama, da i oni zaslužu jednako dobar tretman kao i mi, to što oni ne znaju da pričaju, to ne znači da ne trebamo da ih slušamo. Iako propagiram modu za pse, trudim se da to budu jako udobni komadi, da se ne osjećaju neugodno, da ih ne maltretiraju ljudi dok ih oblače u to, jednostavno da bude prijatno. I da pokažem mladim devojkama da ne moraš da se nafrakaš sa kilo šminke da bi izašla pred kamere, možeš otići bez strunke šminke, što i radim trenutno. Jer me nervira to što konstantno propagiraju plastični izgled. Ja poštujem plastičnu hirurgiju i svaka žena treba da je koristi u najbolje svrhe, ali ne da se unakazi. Kako ćeš reagovati na napad, na konfliktnu osoba? Znaš da tamo zna da bude poprilično proživanje? No, zna. Ne znam i koja je bolazin. Zube. Mislim da se tako izrazimo, da kad te neko napadne, nećeš biti tako mila i fina i slatka, nego ćeš verovatno znati da je. Ja sam mila i fina čak i kad sam ljuta. Kod mene nećete vidjeti bes, nećete vidjeti moje visoke tonove i bes, ali ćete vidjeti tuđe suze neke mojih finih reči. Ja sam jako realna, ali brutalno realna. Nema ni jedna situacija da se onako izbaci iz takva, da ćeš svaki Ne, to je primitivizam. To je jako veliki primitivizam. Vi znate ko pobesni? Samo labilni. Samo labilni. Reci mi, ljubavni status? Ljubavni status, pas mi čuva. Pas te čuva. A šta ćemo ako te tamo neko napadne, a pas ne bude uspeo da te sačuva? Imao security, čula sam. Ne, mislim u tom smislu da te napadne, nego neki od ovih zgodnih zadrugara koji ulaze sa tobom u zadrugu, ako ti se neko svidi. Pa čak i da uđem sa sopstvenim dečkom, ne bi s njim bila pred kamerama. To je neki moj kodeks. Jer ja sam jako emotivna i svoje emocije ne volim da delim pred milionima ljudi. Ja ne kritikujem one koji to rade, apsolutno ne. Ali ja to ne mogu. A da li ti neko od ovih zadrugara za koje si već videla da ulazi, imala si priliku neki do pozdrav snimanju profila sistematskim pregledima i ostalo, da li ti već neko ne prija ili da li već imaš nekoga s kim bih mogla da se družiš tamo? Pa ja iskreno ti kažem, ja sam zadnja došla na sistematski, nikog skoro nisam ni videla. A što se tiče ostalih priprema, pa videla sam neke ljude u zgradi Pinka. On je Milan novinar, jako mi je divan, Stefan Ašan frizer. I ima divnih ljudi koji smatram da su jako kulturni i s kojima vredi družiti se svakako i posle realitija.